Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić je na otvaranju novog pogona fabrike Jumko u Rudnoj Glavi poručio da je ispunjeno obećanje dato žiteljima ovog dela opštine Majdanpek i dodao da je u tom kraju mnogo urađeno u prethodna 2,5 meseca. Zahvalio je radnicama što obavljaju posao za koji bi mnogi rekli da ga nikada za taj novac ne bi radili i najavio im povećanje plata. Nastavit ćemo da snažimo našu Srbiju ovde na istoku, neko bi rekao možda i najlepšem delu Srbije, odakle su nam i ogroman broj ljudi otišao u inostranstvo, a ja se nadam da će deo ljudi da se vrati i nadam se da ćemo da imamo više dece. Tako da sam zadovoljan u kom smeru stvari idu. Ja znam da uvek očekujete bolje i više i brže i svako od nas, ali sam siguran da vidite kolike su promene. Ova fabrika je za nas mnogo važna i ja vas molim da vi vredno radite svoj posao, bit će mnogo posla za šivenje i uniformi i svega drugog za vojsku, policiju, za sve naše službe bezbednosti. Ako su vam rekli da radite za 34-35 hiljada, mi ćemo doneti odluku da ih država subvencioniše, da vam povećaju te plate na 38 hiljada, dakle, taj deo će da doda država, da možete još nešto lakše da živite i to će da bude već od sledećeg meseca, dakle, ne za pola godine, ne za godine, već od sledećeg meseca. Većini radnica ovo je prvi posao u životu i na tome su veoma zahvalne. Na konkursu za radna mesta bilo je 200 prijavljenih kandidatkinja iz šire okoline Majdanpeka. Vi ste ovde počeli da radite u pogonu Jumko u Rudnoj Glavi, pa šta to za vas znači? Puno znači, još jedna plata u kući. Sad prvi put radim, ja sam na obuku. Učimo se, početnica sam i lepo mi je baš. Volim da šijem. Trenutno radimo mantile, džepove na mantilima. Za ovo mesto je mnogo dobro što je ova fabrika izrađena. Još jedna plata u kući mnogo će da znači. Meni mnogo znači jer nisam im do skoro imala nikog u porodici da radi u firmu dok mi se nije zaposlio sin. I ovo mi je prilika odlična. Da li ste ovde zadovoljni uslovima rada? Jesam. Jesam. Osoblje koje nam pokažu su odlični. Prema rečima generalnog direktora Jumka Branislava Trajkovića, mašine su pre oko 2 meseca, 16. aprila, počele da grade proizvodni pogon na opštinskom zemljištu nakon svih sprovedenih procedura. Radnici su ovde presrećni, mnogo će značiti šedna plata svakom domaćinstvu, a Jumku će značiti, pa pošto povećavamo svoje kapacitete, ne samo u Vranju, vi znate, otvorili smo skoro u Drvaru zajedno sa predsjednikom, nama je ovaj izuzetno važan pogon. Nekih 6 meseci do godinu dana je potrebno da jedan pogon zaživi onako kako treba. Njima će trebati malo vremena, vi znate da su 29 žene bile kod nas na obuci. One su vrlo dobro prošle našu obuku i evo sad one su tu. Naši inženjeri i tehnolozi će biti sa njima narednih godinu dana i zadovoljni smo. Državni sekretar u Ministarstvu privrede Dragan Stevanović također je izrazio veliko zadovoljstvo povodom početka rada novootvorenog proizvodnog pogona Vranjskog Jumka. Građani su rekli šta bi voleli, šta bi trebali. Država, odnosno njena kompanija Jumko, učinila je na molbu predsjednika napor i evo danas imamo pogon za 80 ljudi ovde u Rudnoj Glavi, urađen, reći ću slobodno, i pre roka. Za 2 meseca je na livadi nikla, rekao bih, jedna vrlo, vrlo pristojna i lepa proizvodna hala. Jumko i država mogu da budu ponosni na ovu svoju halu. 80 ljudi će da, odnosno već nekoliko dana radi ovde. 16. je proizvodna hala bila gotova. Ja se iskreno nadam da ćemo i očekivanja predsjednika da ispunimo i ja želim svako dobro i svu sreću i kompaniji Jumko, a naravno i svim onima koji su ovde dobili. Predsednik nadzornog odbora Jumka Branislav Popović je naglasio da se ova kompanija polako vraća na stare staze i da funkcioniše bez ikakvih problema. Gledamo da otvaramo pogone onda gde su potrebni, ne da ih otvaramo u velikim mestima, nego onda gde su baš potrebni i gde ljudima treba posao. Nama je takođe potrebno radnika, potrebno je što više radnika jer svakog dana imamo sve veće i veće poslove. UPPR je pravosnažan, znači mi sad poslujemo potpuno kao sve normalne kompanije, znači nemamo zaostale dugove, plaćamo obaveze redovno, jednostavno. Vratili smo se na ono mesto gde je Jumko i zaslužio da bude.
Otvaranju fabrike prisustvovali su i ministarka privrede Anđelka Atanasković, ministar privrede i preduzetništva Republike Srpske Vjekoslav Petričević, direktor Puteva Srbije Zoran Drobnjak, predsednik opštine Majdanpek Dragan Popović, predstavnici kompanije Ziđin Koper Srbija. Inicijativu za izgradnju fabrike dao je predsednik Vučić kada je početkom aprila u Rudnoj Glavi primio prvu dozu vakcine protiv COVID-19.